Sljedeća akademska godina krajnji je rok do kada moraju da diplomiraju oni koji su upisali studije pre usvajanja novog zakona o visokom obrazovanju 2005. godine. Ako to ne urade, nekoliko hiljada večitih akademaca moraće da pređe na bolonjski sistem školovanja ili da promene fakultet ili univerzitet ili da odustane od studija. Kako je nekoliko puta do sada zakon dopunjavan, profesori se nadaju da će se i posle tog roka naći model da se pomogne absolventima. Na Beogradskom univerzitetu oko 6000 studenata koji su upisali fakultet po starim studijskim programima treba da diplomira do 2014. godine. Na medicini oni mogu i nešto kasnije da diplomiraju s obzirom da su to šestogodišnje integrisane studije. Predlog će biti da fakulteti u stvari naprave spisak tih studenata, da određe rukovodstvo fakulteta, nađe neki zajednički jezik i da vidi na koji način može da im pomogne da u roku završe. Na elektrotehnici nema mnogo večitih studenata. Ovi koji su imali malo ispita, koji su bili pravi, da kažem, absolventi, a jednog trenutka ih je bilo dosta, jednog trenutka je skoro preko 30% bilo u starom programu. Većina tih koji nisu se, da kažem, ajde malo grubo zaglavili u tom starom programu, prešli su na novi i mislim da je to bila pametna odluka. Predlog prethodnog rukovodstva univerziteta da se za takve studente organizuje nastava, fakulteti nisu prihvatili. Uglavnom daju dodatne apsolventske rokove. Međutim, mali broj kandidata izlazi na ispite. Mislim da je prioritet da ovi koji su upisali, znači od 2005. pa nekoliko godina pre toga, da njih navedemo da što pre završe u rokovima koji su zakonski i mislim da će to biti uspeh. A uvek će biti nekih tih večitih studenata koje, nažalost, neće moći da završe što su započeli. Među pravnicima ima nekoliko stotina večitih studenata. Mnogi će verovatno tražiti izlaz u prelasku na druge fakultete, na druge univerzitete, manje kvalitetne. I zbog toga ja očekujem da bi zajedno fakulteti, univerzitet i Ministarstvo prosvete morali naći neko prelazno rešenje koje bi dalo možda još malo vazduha takvim ljudima. Ukoliko organizovanje dodatnih apsolventskih rokova ne pomogne večitim studentima, kažu dekani, onda će morati da se traže nova rešenja. Da podsjetimo, strategijom obrazovanja Srbije bi do 2020. godine trebalo da ima 40% visokoobrazovanih, koji imaju do 34 godine. U ovom trenutku fakultetsku diplomu ima 6,5% stanovništva.